Nalazimo se u MTS dvorani gde nas očekuje spektakularni koncert Nede Ukraden, a sledeći je već planiran za 24. mart jer je ovaj uveliko i rasprodat. Uskoro ćete imati priliku da poslušate njene ekskluzivne izjave tik pred nastup, a odmah zatim idemo direktno na koncert. Kako je mnogi zovu na engleskom, no yes stolen, za samo par minuta u seti. Vredelo je. Vredele su sve ove godine borbe, truda, napora, padanja, ustajanja, odustajanja nekad od svega toga. I zaista mogu da kažem veliko hvala jer ja nikad u životu nisam sanjala ne samo o tome da ću biti samo pevač, nego ovako dugotrajno karijeri. Veoma sam zahvalna zaista ljudima sa kojima sam radila, jer zahvaljujući pesmama ja trajem, ali i zahvaljujući svojoj energiji, trudu, radu, naravno i profesionalizmu. Ali slušajte, bez pesama pevač ništa ne znači. Tako da, hvala svim autorima koji su dio mog profesionalnog uspjeha, ali naravno moje porodici, prevashodno moje kćeri, mojim roditeljima divnim. U ostalom, čućete i neke pesme koje sam baš njima posvetila. Ja sam neko koja je starog kova, iz tradicionalne porodice gdje se poštuju otac i majka. I divna pesma ima i o majci i ocu, a tu ocu nisam nikad pevala nego tada te 97. godine na Budvanskom festivalu. Pesma koja zaslužuje zaista da se izvede jer je maestralna. Pesma koja ne bi pa San Remo se postidio. U svakom slučaju ovo je divno mesto, divan prostor, divno vreme. I evo još jedan put hvala MTS dvorani, hvala mojim divnim saradnicima i Siniši Medić, hvala mojoj porodici prije svega. Ova sjajna kreacija je delo Demode Couture, odnosno našeg Borisa, koji je za dva dana. Znači, mi smo se prekuče dogovorili. Sasvim nekoj drugoj kreaciji i sinulo nam je nešto drugo. I evo, kao što vidite, na meni. Šta su rekli unuci sad kad su vas videli? Jao, baba, kako si lepa! Završio se koncert fenomenalne Nede Ukraden. Ako nije uspio da nabavi kartu ovog puta, ne očajavajte, 24. marta, nov termin za nova sećanja na stare hitove. Boga mi, ja nisam znala sve pesme, moram da priznam, ali žena me razmežila samo tako, a verujem da će i vas. Do sledećeg koncerta i sledećih dešavanja, ostani uz se. Moje ime je Ivona. Ćao!